U 19. kolu Prve lige Srbije ekipa fudbalskog kluba Radnički u nedelju dočekuju ekipu Bežani iz Beograda. Kako je rekao Goran Lazarević, trener Radničkog, u današnjoj najavi meča, utakmica je odlučujuća za opstanak u ligi. Ovo je prilika, evo, nedelja, da budemo pravi, kompaktni, znači svi zajedno, svi da budemo jedan klub, da i oni i mi na klupi i publika, da damo neki svoj maksimum, da ta tri boda osvojimo i da probamo, znači da se podignemo gore, a malo nam treba. Nama su ove prethodne tri utakmice trebala bukvalno dva boda da izađemo iz zone opstanka, ali eto, nažalost, nismo uspeli da ih ostvarimo. Najveća žal iz zona prva dva kola, u ovom trećem ništa nismo ni očekivali, ali kažem, jako teška situacija, pogotovo što nam fale ta dva boda da bi bili tu gde treba da budemo, znači iznad crte koja označava borbu za opstanak. O važnosti predstojećeg meča govorili su i fudbaleri Miloš Spasić i Predrag Ivković, koji su pozvali ljubitelje fudbala u nedelju na stadion. Kao što je šef rekao, ovu utakmicu dobija karakter, želja, volja i srce. Pre svega mi ćemo to, kog šef izabere tu 11-toricu koji izađu, svi moraju da daju maksimum i da se pobedi. Ovom prilikom želim da pozovem publiku što većem broju da dođu da nas podrže, jer potrebna nam je podrška. Imamo, pod pritiskom smo, ali moramo sve to da izdržimo kako bi ostali u ligi. Nismo mi ekipa koja zaslužuje da ispadne iz ove lige. Utakmica između Radničkog i Bežanije igra se u nedelju od 15:30 na gradskom stadionu.